Claro. Voi dovete stare da parte. Prima voga. Crne, a može ide da razbijem malo. Ne znam šta ćeš da obučeš tebe. Lako, lako. Stavi, jednu po jednu. Dobro? Da. Samo dobro. Čekaj. Znači sve sam ti spremila, samo da ne bude sanja. 1, 2, 3. To! Mi smo kritici. Čemu možete ti sad prve? Pušta je na tebi sad. Pušta je na tebi. Nekom je ovo lepšo. Oni se sviđaju. Mima, dođi ovamo da mi pomogneš da podelim ove kupaće i to. Sve to. Nisam znala dok će da budu džakovi pa sam malo gore letila. Izvini. Mima! Drži mi džak. Znači, ovo ja sam začuvala. Ne, to je moje, bre. Stavljam, stavljam. Ja sam začuvala njega. Treba imenom, bre. Pa što, vi ste dobili, bre? Trebala si dozmišći. Nisam dobila, bre. Kako, juče si znaš koliko puta su dolazila vreća? Sve njemu sačuvala poslednje ture. Zato što sam, na primjer, juče radila. Nema vreća. Kuću i nisam uzela vreću. Ne vezu, uzet ću ove šorceve za sutra i pre. Možemo da otvorimo? Ne, neću. Šta me briga, nosit ću samo ovo. Ali ajde, neka bude da mi ne treba ništa. E, ostavit ću ove farmerke. Ostavi. Ovo. Mima! I ovo, e. Dođi vamo! Imam dva para farmerke i dva para... Da, dovoljno. Ajde, ja ću ovdje da budem. Gledaj da se mi sluči molim. Ne okreći se, da bude tako tu. Jel' tako? Ove kupa će da nas podališ. A, ono tamo? To bacam. To mi je onaj duks. I... Ajde, ostavit ću ovo dve. Ovo su mi prljave. Kako ovo se bacio? Još, a? Ma da. Znači, dve ove. Još, da. Dve ove. I da vidimo. Dobro, bravo. Dobro, da. Dve te. Ajmo i ove da spasno. I ostavit ćemo jednu.